Alo, dobar dan, da li je to hotel? Yes. Da li ima tu kod vas snega? Molim? Da li tu kod vas ima snega? Pa, ima malo, ali samo za sankanje, za skijanje, još nema, najavljuju večeras padavne u nedlju i utorak, sa koliko će napadat vidjet ćemo. A mogu je da vas ja zamolim za jednu uslugu? Recite. Ja i mama, tata idemo kolima kući i mi ćemo za nekih sat vremena da prođemo pored vašeg hotela, pa me zanima da li bih ja mogao da uzme malo vašeg snega, da ga stavimo u priručni frižider i ponesem kući da mogu da se grudvam, pošto kod nas kući nema snega. Koliko mogu da ponesem? Sve. Pa ne mogu sve, mali mi je frižider. Pa dovoljno će biti. To veštački sneg ili pravi? Pravi, pravi. Jer on duže traje. Da, da. Ništa, ja ću da dođem sa jednom lopatom, pa da mi napravimo grudve, a ovo što ostane, tu ćemo da stavimo malog sneška. Lazi. Najbolje da ga vi napravite, pa dok ja dođem, da on bude gotov. Obavezno. Uz osmeh. Život dobro zvuči. Radio S. Prijatelj malog Marka, Stobi Flips, za sve generacije koje rastu sa nama.